Odbornici Skupštine opštine Žagubica zasedali su u ponedeljak 10. juna na 25. sednici Skupštine. Sednici je prisustvovalo 18 odbornika koji su jednoglasno usvojili sledeće tačke dnevnog reda. Predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Žagubica za 2019. godinu. Predlog izmena i dopuna kadrovskog plana opštinske uprave opštine Žagubica za 2019. godinu i predlog rešenja o davanju saglasnosti na statut preškolske ustanove Poletarac Žagubica. Sednicom je predsedavao zamenik predsednika Skupštine opštine Žagubica Mile Perić, a sednici su prisustvovali i zamenik predsednika opštine, pomoćnik predsednika kao i načelnica opštinske uprave sa svojim saradnicima.